Jel znate ono kad se osjećate kao da ste između dve vatre? Ono kad bi da budete cool i da rizikujete, a na kraju uradite ono što morate. A ko je ovaj dečko? Ovo je Arsa. On je moj pomoćnik. Lepo ti u čemu? Od resori. Kad počinjemo da radimo? Šta, predomislili ti se? Ba još juče. Jel ti znaš gde ti je Arsa? Kod tebe je? Hvala Bogu. Ja sam Tatjana, čula sam sve najbolje u vama. Mislim da nema potrebe da persiramo. Čini mi se da smo ista generacija. Dobro, onda na ti. Se mi poznajemo od nekuda. Ne verujem, valjda bi me zapamtio. Toto, aj, čekaj da te namestim. Tu, ajde skini košulju, bit će ti lakše. Ne mogu. Naš sin je postao onan, znaš. Šta ko lutaš tim očima, čoveče, gukni već jednom. Pa, furundžija. Crni Ilija, ti se šlogirao majke. Mislim da je glupo da pričam o njoj kada sam ja ovdje. E, nemoj slatkišu, molim te. Šta ti je? Šta si mi rekao? Slatkišu. Šta kao... krofna? Hoćeš da kažeš da sam debela? Nisi debela, slatka kao si. Kao tulumba, šta? Kao buhtla? To hoćeš da kažeš da sam debela? To si hteo da mi kažeš. Sam... Šta ti je? Evo nas. Arsene. Hvala ti. Molim, tajmo kući. Naći ćemo neko rešenje. Ja se kuće više ne vraćam. Nego šta ćeš da radiš, da ostaneš ovde? Ne, ja sad idem kod Nikole. Kod mog pravog oca. Mislim da sam se setio. Čega? A to odakle te poznajem. Čekaj, Rade. Alo, Pavle, gde mi je unuk? Od jutra ga zovem, ne mogu da ga dobijem. Jel ti uopšte znaš da ti je sinu rođendan danas? Naravno da znam. Pa gde je? Pa, ne znam, nije spavao kod kuće. Gde je spavao? Gde je mogao da spava kod drugarice? Znači prelazi u napad. Ljubi ga, deda. Pa nek mu je srećan rođendan. Šta mu je s mobilnim? Ba, za ljubiška pa ne zna gde udara, ali ništa ne brinite, sratit ću ja uspud u škole. Dobro. Reci mu da ga je deda tražio. Važi, naravno. Ajde, bre. Nisi morao da me pratiš, stvarno. Ma nije, problem je, ovako si mi usput. E, javi se Kevi, brine. Dobro je ona, Ona je Keva, ona uvek brine, javi se. Jel ti treba neki dinar možda uđeš? E, ne moraš te ćale fazone, znaš. Ne još uvek. Aha. Aj, vidimo se! Kako je lijep. Mogu da ga pomazim? E, da, naravno. Zove. Kako se zove? Đole. Ćao, Đole. Ćao. Kaži čao, Đole. Ćao, vidim. Ćao.
Vidimo se. Padavičar. Šta je? Nedostaje ti vreme kad si bio luzer, a? Vidi ga, Dizel, Dizel. Otkud ti znaš mog sina? Bio se kod vas kući. Zbog Eve. A pa, ti si dreser. Taj sam. Ambiciozno, nema šta. Šta ćeš? A šta ćeš ovde? Radim. Radiš? Lepo, lepo. U, brate, pa dobar ti je auto. Pa, kad imaš kefalo, sve se može. Aha. Pa i sa tim kefalom šarmiraj policajca. Šta? Vidi. A brate! Čekaj, majstore, pa stao sam samo na minut da popričam sa sinom. Ono vam je sin? Ne, to mi je dreser. Nije vas baš naučio da se pravilno parkirate. Saobraćajnu i vozačku, molim. Slobo, treba mi pomoć. A ne, nisam ja nikada bila u Smart Mediji. A, pa onda mora da je iz nekog izlaska ili... Ne, iz škole, a? Ja sam rođena ovde, ali sam odrastala preko. A gde si odrastala? Kako se lepo družimo. Moram da idem, mora da se radi. Direktor hoće novi reklamni Blitzkrieg. Znam da si profesionalac, samo nastavi tako. Hvala. Na otvorena vrata kod profesora srpskog. Zbornica je na sprat paleta. Jel ga ti vidiš, Ana? Od ovih cvikera ne vidim ni svoje nosa, ne? Dobar. Hej, gde si ti ga nestao juče? Bilo mi loše nešto. Pa šta ti je sad bilo? E, batice, hoćeš ti da poslušaš svog druga Laskita? Pazi, ako ti je stalo da cupi, moraš pod hitom da menjaš taj stav, to kao, brate, umro sam, umirem, ono, umreću, kapiraš? I to pod hitno. Inače, Guadalajara, kapiraš? Ajde, pali. Ćao. Ćao. Može jedna brza konsultacija? Pavle... Molim. Reci. Vidi, Arsenije ništa nije rekao Marini. Ona ne sumnja ništa. Super, blago tebi, divno, izvukao si se. Ne. Ne, to znači da nema frke za nas. Neko će da nađe. Pa nek nađu, nek nas vide. Tanja, e, ja ne mogu ovo više da izdržim, pa pogledaj se mi. Šta mi radi? A šta ćemo ako tvoj sin nekom ispriča? Ma pusti to. Slušaj, ima jedno mestašce. Mirisno, taj novito, tako kao ti. Stvarno? Da. Mogli bismo godimo ti i ja tamo malo sami, ja? Danas, posle, posle. Danas ne mogu. Danas jak i urođena, ne, ajmo sutra. Mislim da je najbolje da ovo završavamo. Ne, pa čekaj, što mi to radiš, ej. Tanja, posmatri to kao odloženo zadovoljstvo, znaš. Pa bit će nam još slađe. Pusti me! Rade se zove kod njega hitno. Da. A, jel ona tebi deluje poznat od negde? Ja sam siguran da je znam. Možda sa Fashion TV-a. Ne. Seći ti Johnny-a iz srednje? A onog Padovičara. I Sidorović? Da. On će da mi dresira kera. A to baš moraš da voliš da bi radio, znaš. Ma, pusti, jednom loser, uvek loser. Ajmo da. Tebi ne mogu da pričam, niko za tebe ne sme da zna. Stojim na uglu, prosjaku sličan, ljubavi željan u noći bez sna. Ta na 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 na. Ne, očistit će ceca. A šta misliš malo da ispeglam bore? Bolje da ispeglala mužu gaće.
Anti-age, anti-rid, anticelulit, krema za telo. Bar nešto za nešto, da nije sve anti. Ujebim ti, ovo košta ko pola moje njive. A kad ceca traži platu i povišicu, onda nema. Nikom o tebi ne mogu da pričam. Niko za tebe ne sme da zna. Stojim na uglu, prosijahu sličan. Ljubav že sve malo. Vesna. U ovo ću da se uvučem. Kizo, brate, ovaj ti crta ribu. Alo, vrati to. Ma nije to Sofija, bre. Ma Johi, nije. Svileni, dobro me slušaj. Nemoj da sam te video blizu Sofije. Je li jasno? Je li jasno? Dobar dan. Pazi da mi ne zgnječeš tu pizzu. Dođi da ti dam par. Oči će da ti ispadnu. Izvinite, malo sam se zbunio. Takav ćeš da ostaneš ceo život. Ajmo. Bez mog Jorge Armando. Gospodo, brojevi su nas alarmirali. Ali isti ovi brojevi nam sada govore da za 3 meseca možemo da povratimo izgubljene procente. Ali moramo da napadnemo. 3 meseca? Da. Odlično, Neš. Pa rekao sam vam ja da ćemo sa ovim čovekom da budemo na konju. Ti si mi ekspert, pa znaš. Nešo, hoću da već na narednom sastanku vidim spremne ideje za kampanju
da budu jasne, jednostavne, da ih razume i poslovan čovek, i domaćica, i moj zet. Naravno, mene kreativci već čekaju. Hvala. Gospodine direktore, katastrofa u Crnoj Gori. Šta je sad? Gospodin Knežević je imao udes. Vlasnik kuce mace. Da, trebalo je da dođe ove nedelje da potpišemo ugovor o proširenju. Pa je živ? Slomio je nogu. Što mrzim to odlaganje rokova. Nema potrebe za odlaganje, idite vi u Crnu Goru. Joco, rezerviši nam 3 karte za prvi let. 3? Da. Za tebe, mene i za Tatjanu, ona najbolje zna ugovor. Ne može Tatjana da ide sa vama. Zašto ne može? Zato što nam stiže nova oprema za kuhinju. Pa ne, mora neko bude tu, a? Ma to je samo 2 dana. A tebi je ovo jedinstvena prilika da malo vodiš firmu. Naučit ćeš da rukuješ novim aparatom za kafu pre svih. Dobro, završili smo. Joco, ne zaboravi da odeš u kompresor, znaš da mi je to veoma važno. Šefe, evo ga jedan bor zeleni. Fantastičan! Crveni, crveni. Rekao sam ti, jesi sedon ušima? Ali ova boja je ultramoderna. Hoću, bre, crveni. Crveni. Jel ti razumeš šta ti pričam? Da, na radost, crvenu. Evo, ćeš da ja tebe obradujem jednim slušnim aparatom. Pa mogu da sedem? Ima da stojiš dok razgovaraš sa mnom. Jao, što je sladak! Da vidite kako sija! Da uzmem sa full opremom! Ne, uzmi ga bez točkova. Full fullova! Pa imam i ja dušu. Ja ne mogu da verujem da ćeš sa maturim u Crnu Goru. Da, pošalji mi to u izveštaju. Na mail, tako je. Hvala ti puno, hvala ti, ćao, ćao. Kako se to ponašaš? Kako se ponašam? Odlepio sam. Reci mi da nećeš sa njim na put. Pa to mi je posao. A ti misliš da to vodi zbog posla? Kako ti imaš prljavu maštu? Ima i on, veruj mi. Pa ti si ljubomoran. Šta? Ja ne mogu da verujem koliko si ti naivna. Ili možda voliš motorce sa kešom, a? Kako ne kapiraš da si ti jedini muškarac kog sam u životu želela? Šta pričaš, bre? Znamo se 1 mesec. Htela sam da kažem da ceo život čeka muškarca kao što si ti. Ali eto, nemam sreće, oženjen si. To je tako. Tanja. Ja sam tvoj. Ja sam bio tvoj i pre nego što smo se upoznali. Ti si žena iz mojih najluđih snova. Ej, ja celog života čekam da se pojaviš. Stvarno? Stvarno. Lud sam za tobom. Ja samo tebe želim. Lud. Želim da posle snova ne ostane trag moj na tvom telu, da od mene poneseš samo, da poneseš. Ceo pazar. Tugu. Vanja. Tugu. Znači da poneseš samo tugu i svilu i tugu. Belu. Tugu i svilu belu. Vanja, tugu i svilu belu. Ja ne mogu da veram, ova pesma ima 2 kratke strofe i ti ne možeš da zapamtiš. Pa ne mogu, šta da radim? Čas nam počinje za 5 minuta. A šta si ti smeješ, debela, a? Šta je smeša? Šta je? Pa... Šta? Pesma je kratka i onda... Zna se ti ja nešto smešam, a? E, Pavle, prekini. Prekini. Šta? Nije pajce. Pajce? Pesma je kratka i onda sam se... Ej, hajde oladi, molim te, pa kaže da se nije tebi smejala. Pa šta kao, šta...
Jev. E, Šone, Tebra! E, izvini, molim te, nervoza. Da, ni on ne zna pesmu. Ostavite me. Pa šta smo ti sad mi krive? Ma, kao me kao sad sažaljevate. Ne, nego hoćemo da pomognemo. A ti ćeš da mi pomogneš. Princezica koja je ceo život sve na tacni. Molim? Ostavi. Izvini, šta je njoj? Mislim da je to klasičan primer hipoksije. Nedostaje joj kiseonik u mozgu. A to možeš da zapamtiš. A dve kratke strofe, ne, a? Pa to sam prošla za prijemni već dva puta. Ajmo čas. Nikome nećemo dozvoliti da nas razdvoji, ili da nećemo? Nikome. Ajde, vodimo odavde. Ne mogu sad, rekao sam ti da je Akiju rođendan danas. Akiju rođendan svake godine, ja ovo čekam ceo život. Znam, ali maturi nas vodi u taj neki restoran, nema šanse to da izbegnem, ej. Dobro. Ako je tako? Stvarno, Marina me već čeka. Trči, jadniče. Što si rekla? Kaži mu, lepo se provedi. Tek je zaošurio. To zna baš cela škola. Verovatno. A Kiza je ono... neviđeni jadnik. Ček, zar vi niste ortaci? Kiza i ja. Ja sam cool sa svakim ko me ne dira. Što ne znači da svakome mislim dobro. Pa kad izgledaš ko da si tri puta pao godinu. Nije on debil. Zna ono ako se zakači sa mnom da je gotov. Još moji ortaci iz benda... dile je opasne. Nemoj se nerviraš zbog toga. Da, ima i gore stvari od toga da cela škola prepričava tvoj blam. Naravno da ima. Pa evo, nama su malo pre otkazali svirku. Mi se izloženi kao majmuni. Imamo ceo repertoar. I ti se kao ne nerviraš. Vidio bi ti da si vežba mesecima dok te komšija juri da ti zabode glavu u bubanj. Naravno da se nerviram. Ali nisi samo ti u bedaku. Da. Hajde. Slušate DJ Johnny-a u emisiji Čekajući Chris. Nemoj! Dragi slušalci, naš dobri stari Johnny je malo zaspao, tako da mi nastavljamo u našem ritmu. Uživajte. Dobro, jesi normalno, će sva tri slušalca mi oteraš. Ajde, jedan ti je u školi, ostalo ti koliko, još dvojica. Ma nemoj. Šta je bilo? Ma, neprijatno za gledanje. Mali je totalni outsider. Zezaš? Pa toga sam se i plašio. Opa, gospođa Tačanko, smrt kasni 15 minuta. Pa šta je bilo, Maki? A šta si mu ti uzao? Nešto skupo. Tata ne žali. Nego vidi, dok on nije stigao nešto da... Šta je sad? Šta ti imaš sa onim Isidorovićem? Maki, trebalo je prvo da me pitaš. Izvini, šta da te pitam? Pa to, kod resure. Mislim, ti znaš da je on meni uvek bio ono, ne. Ja sam mislila da je to važno. Da, nije važno ko mi se mota po kući. Ljubavi Cece je našla taj oglas u novinama, zvala i on se pojavio. Da. No. Šta je trebalo da uradim, da se sakrijem? Ne, je li to stvarno problem? Pa ne. Ne, ne, to uopšte nije problem. Pavle, danas nam sin puni 18 godina. Danas zvanično postaje svoj čovjek. Treba da smo srećni, pozitivni, nasmejani. Da. Da tako? Da. Da. Ajde. Momak! A, gde je dedina momčina? Još malo, pa biramo fakultet, a? Dođite za goli, dođi. Nemoj, deda. Bićeš ti meni veliki biznismen. Zasenit ćeš dedu, a? Deda, daviš me, nemoj. E, vidi,
Ovo je za tebe, da ti se nađe da izvedeš devojku na večerinku. Koju devojku? Ajde, ajde, sve deda sazna. Šta pričaš, deda? Šta pričaš? Gde si spao sinoć? Kod druga. Dobro, okej, razumem. Krijete se. Vidi ovako, neće deda da pritiska, ali vidi šta imam za tebe. Šta je to? Ja idem na put, a ti, ono, dovedeš devojku da učite i da gledate televiziju dok se boje ne rastope. Molim? Tako se govorilo moje vreme. E, u frižderu ti je šampanjac i kavijar. Šta će meni to? Kako šta će ti? Da uživaš eto šta i ni reči majci ome. Slušaj, ovo je strogo između tebe, mene i te male. Kako si rekao se zove? Ništa nisam rekao. Dobro, dobro. Marija? Ne. Na M ili na N? Da nije Dragana? Aj, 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 aj. Nije. Nije. Dobro, aj, aj, idemo polako, aj. Milica. Dakle, nema drugare, nema devojku. I ima problem sa najvećim facom u školi. A ko je taj? Ne, neki idiot. Tipičan Paja Dizel iz našeg vremena. Jebote, totalni copy-paste. A sluši sad ovo. Arsi se sviđa njegova devojka. A, čekaj, on radi nešto po tom pitanju? Pa crta. Crta? Bar ima nekog talenta, nešto bar. Kapiram da imam. Jer je ovaj sirovi totalno poludeo i zgužuvam u crtežu. Znači, klinac je luzer. Baš mi ga nešto žao. Još mu je danas 18. rođendan, zamisli. Čista epika. Arsen je nejak i na ispitu zrelosti. Kako da mu pomognem? Šta radim? A čekaj sad ti, šta si se sad ti istripao odno na ulogu Ćaleta? A sviđa ti se da budeš Ćale, a? Daj, brate, ne seri, nego podsjeća me na nas, ono kad smo bili klinci, gimnazija, te fore, sve isto. Da, samo što smo mi bili ekipa, on... A nikog nema. Nikog? Stvarno? Srećan rođendan, bebice moje! Pa kako, bebica? Hvala, hvala. Ma daj, brema, pusti ga, šta hvala. Bebica? Ej, brema, šta? On je sad svoj gospodar, vidi ga! Hvala. Svoj čovek! Dođi vamo, ljubi tata! Hvala, hvala, čale. Ovo najviše volim, svi moji momci na oku. Pa da, jaka je loza Božića, bit će još jača. Budućnost je u sigurnim rukama. Čim maturiraš, odmah kod dede u firmu da ti predam znanje dok sam još u to formi. Da, zvuči dramatično. Hvala vam ti, stvarno. E, od mame, izvoli. A čekaj da vidiš šta ti je deda kupio. Alo, gde si? A, odlično. Stigao je. Ko je stigao? E pa, sad ćete da vidite. Idemo. Ajmo! Polazim! Tata, šta je ovo? Fića! Samo malo već. Arso, da zapamtiš ko ti je kupio prvi auto u životu. Ne, sad si stvarno preterao. Jel preterujem? Ne znam, deda, ali sviđa mi se. Hvala ti. E, ključ ti je kod joce, a evo ti za gorivo. Ja. Ne čekajte me večeras, vidimo se. Marina, pusti dete da uživa u životu. Za koga ja dirinčim, ako ne za njega? Ajmo da ručamo. Gde ćeš? A? Znaš šta? Najbolje bi bilo da me čipuješ, da ne moram da ti polažem račun svaki dan. Odoh na kafu. U ovo doba? Sama? Pa, po ceo dan sam perka su do perka. Pa mogu ja valjda jednom da popijem kafu, a da vas ne gledam, da malo smirim svoju dušu. Čekaj, čekaj, čekaj. Da vidim to. Šta je bilo? Pokaži to.
Pokaži to. Nije ništa. Ajde, pokaži to. Valencija Barsa. Imam fiks na Barsu, molim te. Znaš šta? Nikola nas je načeo. Ali ti ćeš da nas dokrajčiš. Jo, Bože, kako me nerviraš, samo bez veze me tako nerviraš. Ko da idem u Las Vegas. Jedan tiket za neko sitno zadovoljstvo. Ko da je to velika stvar, ajde. Sa mojim parama nećeš. Koji si ti baksuz od čoveka? Da te pitam nešto. Da li znaš koja je kvota da je Nikola gej? Dobro, to ne znam. Ali znam. Imam zicer kvotu da ti nisi normalna. Dobro veče. Dobro veče. Zdravo, sine, zdravo. Otkud ti? Došao sam na čas. Koji čas? A, čas. Pa što kasniš? Ajde, brzo u sobu, ne možeš ti da dolaziš ovde kad hoćeš. Izvini. Nema izvini, nego mrš u sobu, ajde. A ti dalje ništa ne sumnjaš, a? Ma daj mi to, molim te. Ne dam! Ali to se uzima besplatno, veruj mi, samo se bez veze nervira. Dobro, evo ti, evo. Hvala ti, srce si. Ej, samo pazi da te ne provale. Ajde, pešta, pešta. Ne možeš više tako da mi upadaš u stan. A Turci ima da mi flipnu ako saznaju. Izvini. Izvini, stvarno. Jesi gladan? Ostalo još malo pita. Imaš jogurt? Pa ne znam, sad ću da pogledam. Ćao, Arso. Ćao. Šta radiš? Evo, blame. Jo, što ja volim tako da blame. Stvarno? Jel imaš nekog? Imam. Mislim, moji su u Australiji, znaš, pričao sam. Pa to znam, svi ti. Nego mislim, jel imaš devojku? Nemam. Ne imaš? Ma kako ne imaš? Daj, nemoj da pričam. Je li rospio? Šta radiš tu? Pričam s dečkom. No, piči odavde, moramo da radimo. Ti da radiš. Ajde, ustaj. Ajde, brže, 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 ajde! Ćao, Arso. Ćao. Seljačino! Zvečarko! Majmune! Seljančuro! Maš! Drži ovo. Što si otero? Slušaj, kloni se od nje. Šta ako se ispostavi da ti je tetka? A? Dobro, Pavle, šta je? Pa ne znam, nešto mi je čudno ovo što Aki već dve noći spavam kuće. A nemoj da brineš, sve u redu, poslao mi je poruku. O, znam, ali neko ne mogu da shvatim da je došao u te godine. Kapiraš? Misliš, da li je moguće da smo toliko matori da nam je sin punoletan? Ne, nismo, ne, nemoj, nismo mladi roditelji. Ne. Šta ćemo mi da radimo kad on stvarno ode? Znaš šta? Nekako ćemo se snaći. Misliš? Neša. Bio si u pravu. Mislim da ne želim da idem u Crnu Goru. Da, dobro. I šta ćemo da smislimo kao razlog? Vidi, to zvuči kao zanimljiv predlog, ali ne mogu sad o tome da pričam. Ajde, brate, lego sam. Ali ja ako ne bim večeras, ja, mislim, mi ako ne idemo, ja ću da idem sa Radetom, samo da znaš. Nešo, brate, kažem ti, skoro sam zaspao. Ajde, molim te, sutra ćemo ovo pričati. Halo,
Pavle? Halo? Da. Halo? Ne možeš da mi spustiš slušalicu? I šta kaže nešto? Ma nešto za posao, da je. Nego gde smo mi stali? Ej, oco. Samo da ti potvrdim da putujem sutra. E, važi. Ćao. Da nisi zaboravio nešto da mi kažeš? Šta? Pa da ti je danas rođendan. Pa, kao i svake godine. Da, Jarso, ne postaje se punoletan svake godine. Moraš to da proslaviš. A, proslavili smo. Bili smo sa dedom u restoranu i... Mislim, ja sam zapalio, ali to je to. Okay. Sa dedom u restoranu? Ti mene ložiš? Slušaj. Sad počinje haos. Žurke, devojke, cirkanje. Pa mora da uđeš u taj svet na velika vrata. Meni je cirkanje dosta od sinoć. Ne. Moramo da ti napravimo žurku. Aj, pusti, neću. Osnovno pravilo, nikad ne odbijaj žurku. Ajmo kod Slobe, ajde. Pa neću, ne pada mi na pamet da slavim rođendan kod nepoznatog čoveka. Pa Sloba nije nepoznat, juče si ga upoznao. Ej, nemoj tu da mi se benaviš. Jel ti hoćeš da postaneš muškarac ili nećeš? Pa, deda mi je ostavio ključeve od svoje gajbe. Pa, ajde, mogu mi se. Eto, rešen. To je to. Da, ali, tu postoji jedan problem. Kakav problem sam? A niko neće doći na to. Mislim, ja nisam baš neka faca u školi. E, to je moj problem, nemoj ništa da se brinješ. Imam najbolje party makere na svetu. Slušaj, oni ne prave žurke. Oni stvaraju legende. Kapiraš? A, hoćemo? Ajde pa, srećan rođendan. Hvala. Ej, Jerry. Reci. Našao sam ti mesto za svirku, ako si zainteresovan. Zezaš? Vidi, pravim veliku žurku dede na gajbi. Hoćeš? De, neću, e. Strava, e. Slušaj, slobodno pozovi još neke ljude, ono. Napraviću event na fejsu, ono, bit će haos. Evo, ruke, super. Hvala. Nema na čemu. E, on je dve večeri za redom spavao kod Nikola. Mislim, ja se tešim da je tu u redu, u stvari sam... Ne, ja ne znam kako se osjećam. Ti si predivna žena. Ne smemo da dozvolimo da to telo... Joco, ajde donesi nam dve čaše onoga... Penušica. Jeste. Vidi. Sofija. Ptičica mi je rekla da ti se sviđa. Jao, evo ga. Džiberna baterija. Ej, tata, kako je na moru? Otkazan je led. Slušaj, Ćero, nemoj da mi paničiš. Arasa je napravio žurku. Kako je ovo čudno. Šta? Pa ovo. Kao da sam te tek danas upoznala. A, jel ti lepo čudno ili čudno čudno? Lepo. Mogu sam da imam super večer. Tanja, prosto praznik za oči. Baš kad smo se zagrijali, on je otkazao žele bacuzije. Ti bre. Marina! Tačno sam znala da si ti odgovoran za ovaj haos. Nikola, on pije. Čekaj, stani, gde ćeš? Smiri se. Kako sam volela ovu stvar. A ti si vjerojatno prezirao. A jes. Uz njom su plesali samo paru. Evo Karsa, piši, piši.
Ne!